Danas, eto Bogu hvala, nalazimo se u porti crkve Svetog Arhangela Mihajla i ono što je zaista velika radost, da li možete vi da čujete, da vidite, da vaša kamera zabeleži, da danas, posle četvrt veka, u ovoj porti se čuje zvuk motorke, trimera i vrednih ljudi koji su eto došli danas da počnemo raščišćavanje ove naše porte i ove naše velike svetinje gde su stolovali slavni naši nemanjići. Dugo ovde nije kročila srpska noga, nažalost, zaista nažalost, velika svetinja, ne samo ljudi koji su živjeli u ovom kraju, već svih nas, pravoslavnih hrišćana koji se tako deklarišemo i koji nazivamo sebe hrišćaninama, ovde nije dolazio niko od 99. godine, znate.